Odnedavno superligaš, fudbalski klub Metalac, u nedelju će na svom stadionu Gornji Milanovcu dočekati Zvezdu. Čini se da je upravo ova utakmica ubrzala radove na asfaltiranju pristupne saobraćajnice stadionu, sportskoj hali i gradskom bazenu. Radovi su istine radi započeli pre više od pola godine, ali zbog podzemnih voda ispod i nerešenih imovinsko-pravnih poslova iznad, rokovi su stalno pomerani. Sve smo učinili da otklonimo poteškoće i probleme koji su se pojavili tokom rada. Ne zaboravite da ovde ova pristupnica gde mi stojimo i sama saobraćajnica se nalazi na bivšem koritu reke Despotovice i da ispod nas je praktično nasip. Imamo podzemne vode koje su se pojavile i nismo dobili traženu nosivost. Ja prosto nisam dozvolio da se odstupi od projekta i od tehničkih uslova, tražio sam da se ispoštuje to do kraja i zato smo malo produžili. Za asfaltiranje ove deonice javno preduzeće izdvojilo oko 10 miliona dinara. I zaista hvala izvođaču, hvala ovim ljudima koji rade na ovako teškim uslovima, vidite sami da je temperatura preko 40 stepeni, zamislite kako je njima, pored mašina i pored finišera, ali odradit će se uspešno i stvorit ćemo bolje uslove za pristup i stadionu, odnosno komplet sportskom centru, nisam pomenuo sportsku halu Breza i našim građanima koji će ovuda funkcionisati. Vučetić najavljuje da će u narednom periodu biti urađena i drenaža podzemnih vode na stadionu sportskog društva Takovo, kako bi se obezbedio kvalitet i trajnost urađenog posla.